da mogu, verujem. Ubacimo ove WC-te za projekte kamer da razvorim. Svi. Svi bi da mogu, bi me ovako nožem izboli. Verujem, svaka, svi. Ti, znaš šta pojavilo to je? Što ti dozvoljaš sebi da plačeš zbog ovih debila? Ja plačem zbog debila, ne znaš što ti te kući, ne mogu više da budem uče. Ne možemo da budemo kući. Ne želim da budem uče. Ne želim da spavim i da stavim. Ne želim i ja. Ne želim i ja. Kad me pipneš ujutru, ako da ustanem, ću mi da tebe bodem u glavu. Neću da ustanem, ne želim da ustajem iz kreveta. Ustani sve fotelje sada. Pođi sa mnom. Ajde. Neću. A, idemo napolje. Neću, ne idem. Svi su napolje, svi šetaju. Voli me, kurac, su svi napolje. Bre, nisam ja svi. Ustani, kreni sa mnom. Neću. Ustani, ne želim, hoću da ostanem ovde da sedim sama sa sobom. Sama sa sobom? Da. Znači i moje prisutnje smeta. Ne, ali želim da se idem kad ne da mi se ne ide. Hladno mi zavezila. Rekla se, hoću da sama sa sobom. Da, hoću da sedim ovde u ovoj fotelji sad. Sama sa sobom. Sama sa sobom, ali neću da idem napolje tamo.